Nastavljamo naš jutarnji program. Naš gost Aleksandar Crnomarković ispred lista Informer. Aleksandar, dobro jutro, dobrodošli. Bolje vas našao. Ispovest Ivane Udovičić, majke bebe na respiratoru. Moja beba je veliki borac, pobedit će koronu. Samo želim da ovo što pre prođe, da moja Aleksandra izađe iz bolnice, kaže mama Ivana za Informer. Ona nije zarašena. Ne, ne, ne. Ona je dala ispovest. Da, ona je dala ispovest i ne znam šta prvo da kažem. Veliko bravo za koleginicu Jovanu Matijašević koja je dala ispovest. Kojoj je ova majka dala ispovest? Nekako moram biti... Ja sam često ovde, svaki drugi dan me viđaju na Happy-u, pa neko će pomisliti, a kad ne vide mene, vide Vučka, neko će pomisliti da ja napišem ovde sve ove novine i sve to, ali gomilu... Ako ne, ti onda Vučko. Ne, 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 ali da, da, ako ne, ja onda Vučko, ali ogroman broj ovih priča donesu, eto, ti neki skriveni heroji, uvek sve rade ti skriveni heroji. Ja sam samo ono što kažem glasno govornik, znači, najbolje te priče zapravo donesu ljudi koje televizija nikad ni ne vidi. Tako da, bravo za Jovanu, a sada novu priču, ovo je strašna priča. I užasna jedna stvar koja se dogodila Ivani Udovičić, koja ima samo 29 godina iz Trstenika. Ona se zarazila koronavirusom, ali je bila asimptomatski pacijent. Znači, nije imala apsolutno nikakav simptom. Bila je trudna, otišla je da se porodi, 9. aprila se porodila. E sad, šta se dogodilo? Njoj su u porodilištu ustanovili da je ona ipak pozitivna na koronavirus. Rodila se beba, mala Aleksandra, ustanovilo se da je beba pozitivna na koronavirus. Znači i majka i beba, ipak. Da, da, i majka i beba. Stanje kod bebe se zakomplikovano, prebačena u Kragujevac u bolnicu. Majka je bila par dana u bolnici posle porođaja, otpuštena kući jer nema nikakve simptome, a beba je bukvalno prikačena na respirator. A za koliko je majci prošla korona? Nije nju prošla korona, samo što ona jednostavno je otpuštena. Bila je pozitivna. Majka je možda i sada pozitivna. Znači, to nije... Ali nema nikakve simptome. Ali nema nikakve simptome. To je to što korona različito deluje na bilo koga. Eto, nažalost, beba koja ima samo bukvalno rodila se verovatno s tim. Znači, verovatno, rodila se s tim. Ali ranije su lekari govorili da je to nemoguće. Važno je samo, dakle, pomenuti i hajde da bi pojasnili našim gledalcima... A to je jedan organizam, to je problem. Ne može biti nemoguće. Da nije stvar širenje panike. I nije stvar toga da se danas govori jedno, a pre mesec dana i pre godinu dana govorilo se drugo. Moramo podsjetiti sve da to nije isti COVID-19 koji je bio prošle godine. On mutira i shodno tome dolaze ti novi sojevi. Mnogima nije bilo jasno šta znače novi sojevi. Dakle, bio je taj britanski, sada je taj brazilski. Dakle, to su mutacije samog virusa. Na neku sreću, u prvom mahu, mame koje su se porodile nisu prenosile na decu. Deca nisu bila pozitivne, deca nisu imale te probleme. Nažalost, došli smo do tog novog soja koji, kako stvari stoji, opasniji, lakše se širi, ima težu kliničku sliku, za posljedicu ima težu kliničku sliku, dakle da sada i deca vrlo lako oblevaju i ako se ne varam, ustanovilo se malo Aleksandri 3 sata nakon porođaja kada su radili, dakle testove, da je tada već bila pozitivna. Nije, ona se rodila pozitivna na koronavirus. Ono što je važno, Aleksandre, da samo olakšamo mnogim trudnicama u ovom trenutku koje su u strahu, inače i kada nije korona, kamoli kada je korona, da je završeno istraživanje, ispitivanje... Jeste, ispitivanje na skoro svim vakcinama. Završen je zašto se prvo govorilo ne trudnice, ne iz nekog višnjeg razloga, zato što bi vakcine ugrozile trudnice, što pokušavaju da se okoriste antivakseri. Oni stalno govore zbog čega ne trudnice i deca, znači vakcine su zlo. Ne. Deca ne, zato što im realno... do sada možda ovog brazilskog soja nije bio potreban, pa je prioritet bio na starijima. Ne zato što bi vakcina nešto radila detetu. Znači, nemojte koristiti to za svoje prljave kampanje protiv vakcine, odnosno, ne znam zašto je to kampanja za Armagedon, za uništenje sveta. Mislim, ima tu nekih poznatih... Čekajte, dakle, istraživanje je završeno, odobreno je. Trudnice mogu da primaju vakcinu i vakcina je bezbedna za trudnice. Juče smo radili jednu takođe priču, pričali su nam eminentni stručnjaci i doktorka Mima Fazlagić, koja je vrlo eminentan stručnjak, koja je ginekolog i koja to čak preporučuje. Takođe, doktor Predrag Sazdanović, koji je direktor kliničkog centra u Kragujevcu i svi oni tvrde da sada posle tih istraživanja da trudnice treba da se vakcinišu i da deca treba da se vakcinišu, da je definitivno došlo do nivoa da svi treba da se vakcinišu. A zbog čega svi treba da se vakcinišu?
Ljudi, možemo mi da budemo kontraprotivni, ja razumem. Od antivaksera vrlo je mali broj onih koji su zaista antivakseri, a većina njih su oni ljudi koji su kontraprotivni svemu. Znači, bilo koje vlasti svemu. Znači, imate jedan broj ljudi, mladih ljudi, ljudi srednjih godina, koji će za sve da vam kažu ne. Šta god da im kažete, bit će protiv toga. Ali ako pogledate ovo, sad ne znam da li kamera, ovo je evo, isto jedan naš tekst koji smo uradili, ovo već spada u spoljnu politiku. Znači, od korone u Brazilu, evo, da kako pomerim ovu nulu, umrlo 1300 beba. Znači, Brazil je došao u situaciju... Brazil je došao u situaciju da izađu jedna država... Da nema dece dok se ne završe. Da kaže ljudima, molim vas, sačekajte sa trudnoćom dok ovo ne prođe. Zamislite koliko je koronavirus, koji mnogi tvrde ludaci ti da ne postoji, da ne treba da se vakcinišu, znači ljudi koji nisu normalni, koji svako ko vam kaže da virus korona ne postoji i svako ko vam kaže da ne treba se vakcinišete, taj čovjek vam želi zlo. On vas neće ubiti pištoljem, neće vas ubiti nožem, ali ja mislim da vam onako nagovara vas na smrt na mnogo podmukli način. Iako ja poznajem neke ljude i bili su i kod vas u studiju i čak su im pokušavali neke neuspele projekte emisije kod vas koji su zagovornici toga. Vi ste to na vreme očistili, svaka vam čast da toga nema. Jednostavno, ali kažem, svako ko to govori nije normalan. Jer pogledajte dokle je koronavirus došao, da je on prisilio vladu jedne takve zemlje kao što je Brazil, a Brazil je prvo jedna jaka sila, jedna jaka ekonomija, a potom zemlja koja ima jedan ogroman broj stanovnika, da izađu i zvanično kažu ljudi, rešenja znači nema, ljudi, nemojte... Ima rešenje, nemojte začinjati, nemojte imati decu. Samo da ovako definišemo, ima rešenje, a rešenje jeste vakcina. Vakcina, rešenje je da kad vakcina, nema drugog rešenja. U Brazilu su vlasti zamolili, rekli su, molimo žene u Brazilu da malo odlože trudnoću dok prođe pandemija, mutacija korone P1 veoma je agresivna kod trudnica. Kao što smo pomenuli, mnoge pretpostavke u prvom mahu su bile da kako bude mutirao virus, da će to biti blaži oblik jer se on deformiše i da neće imati takve posljedice. Međutim, nažalost, kao i u svemu što nas je korona naučila, ne očekuju ono što misliš da će biti, nego nešto sasvim suprotno. Kao što smo mislili da će preko leta UV zraci ga ubiti, nisu ga ubili, tako se dešava da... Jesu ga malo tada oslabili, slabiji smo bili preko leta, ali... Mi smo juni imali najveći broj, mnogo jači nego onaj prvi talas. Uglavnom, svaka mutacija... To da, ali svaka mutacija čini ovaj virus opasnim. Shodno tome, dakle, istraživanje i ispitivanje za trudnice je završeno. Dakle, smatra se da je potpuno bezbedno da trudnice prime vakcinu. Za decu se još ispituje, dakle, to nije, niko još u svetu nije vakcinisao decu, iako se govori o tome da će potencijalno od naredne godine i to biti u opticaju. S tim da vidimo da ovaj novi soj i tekako se širi među decom, što uliva strah sada dodatni za škole koje će ponovo se mališani i osnovci i srednjoškolci vratiti u svoje klupe. Dakle, kako će to sve funkcionisati, mi to sad više ne možemo ni da znamo. Sad, ljudi vole da počnu rečenicu onako da ulivaju stabilnost i da kažu nema straha. Ne, strah je dobar. Strah je dobar zato što ja, to je moje lično mišljenje, zato što strah poziva na oprez, a oprez nam je sada neophodan. Mnogim ljudima nije jasno i zato sad postoji neki tu blagi otpor prema vakcinaciji. Ja mislim da je u Srbiji blagi jer mislim da je to kako mi to vakcinišemo i dinamika vakcinacije jako dobra. Zašto postoji blagi otpor? Blagi otpor postoji jer ljudima prosto nije jasno šta se ovo dešava. Upravo ono što ti je pričala, znači nije im jasno kako je moguće. Rekli ste, sada nam je korona pa će to da mutira i bit će slabiji virus. Prosto ljudi, ajde da krenemo od definicije inteligencije. Inteligencija je sposobnost snalaženja u novonastalim situacijama na osnovu pređašnjeg iskustva. Svi stručnjaci u svetu, virusolozi, epidemiolozi, su pred sobom imali novi virus o kome ne znaju apsolutno ništa. Jedino što su oni mogli je da pretpostavljaju da će se taj virus ponašati kao i H1N1, kao i svi ti raniji gripovi koji su bili svinski i to, i da će biti jednu sezonu ekstremno jak, ubitačan, da će ljudi umirati, ali da će oslabiti već prilikom mutacija. Korona je iznenadila, ona je iznenadila sve, iznenadila na kare. Ne možemo im zameriti, to je za njih nešto novo. Oni to nisu mogli da znaju. Ona je njih iznenadila, otišla je totalno u kontra i mutacije su počele da donose sve gore i gore slike. Onda smo imali britanski soj
koji je bio onako strašan i govorili smo ovo je užas i onda je došao ovaj brazilski soj od koga umiru i bebe, od koga bebe završavaju na respiratoru i to je dodatna katastrofa. Ono što je dobro kad kažu ima 10 sojeva, nema 10 sojeva, virus tako funkcioniše da najjači soj, najgori, najsmrtonosniji, ukloni sve druge sojeve. U Srbiju je sigurno stigao, samo ne znam, znači brazilski soj. Brazilski soj je stigao u većinu zemalja Evrope i sveta. Kako stigne brazilski soj, mi više nemamo britanski soj. Jednostavno, to je ono što ću dobiti. Najjači od prethodne. Uvijek ćemo imati najgoru opciju. Znači, to je ono da znamo. Tako da je neophodno, znači, molim vas, ne zbog mene. Evo, ja imam brojne, ja sam čovjek koji imam alergije, ne znam ni sam na što ih nemam. Od polena ovoga svega, primam adrenalin za sve to, imao sam alergije prilikom operacija, znači najobičniji bruk kad sam operisao na najblažoj mogućoj anesteziji, upao sam u spazam, završio od operacije bruka kao dete na intenzivnoj nezi. Na sve to, ja sam potpisao ono, pristupim vakcinu, evo sada mi je 50 i nešto dana nakon revakcinacije, ne vidim da mi je nešto bilo. Zato što sam znao da sa vakcinom imam 0,001% šanse da ne budem živ i da mi se nešto da ne budem živ ili mi se dogodi komplikacija, a sa COVID-om, sa svim svojim hroničnim da kažem oboljenjima i svim, mislim da ne bih imao velike šanse. Tako da ja kažem jednostavno vakcinišite se, nemojte da vas lažu. COVID ne postoji, ne nosite maske, ovo je sve izmišljeno, ujdurma, teorija zavere, lete avioni, bacaju prašak. Znači, ja znam da ljudi vole teorije zavere, ja znam da dosije X se ne emituje već neki 15-20 godina. Ja molim zaista, ja ne znam ko je producent dosije X-a, ja znam da se ovaj jutarnji program mnogo gleda i znam da nas prenose, da šalju depeše. Ne, da šalju depeše u ambasade i sve to ovo ono. E pa u depeši američkoj ambasadi, pošto uvijek primamo Amerikance, pa pošalju odavde šta sam pričao, da ne bi dobio nikad vizu. E pa pošaljite u depeši ovaj put da molim onoga režisera do CX-a da ponovo počne sa tom serijom, da bi imali šta da rade ovi koji nemaju šta da rade, ove neverne tome, ovi antivakseri koji ubeđuju ljude protiv vakcinacije. A pa čekajte, počeli su oni da pišu scenarij, Aleksandar, niste vidjeli. Ne, samo da počnu, samo da im skrenemo malo pažnju. To se kod nas snima. Dakle, mi smo epicentar. Ovoga puta nisu vanzemaljci napali Ameriku, nego su neke jake mračne sile došle direktno u Srbiju. A uloga Skali, dobro, evo, uloga Skali, imam predlog iz uloga. Ne, ja sam Dijana Krkalović. Ona Dijana Krkalović. Ne mogu. A nema veze, pa moći da glumiš više uloga. Moram da se posvetim jednoj uloga. Moram ovo Dijana. Pa kako ne Marić glumac mogo glumi i Čedu i obaveštajica u državnom službeniku, ne znaš da više nije čovjek glumio. I Rusko pisa. I Rusko pisa, sve glumio Marić. Nisam dotle dobacila. Ali bilo kako bilo, nešto se čudno dešava, to ne da se nešto čudno dešava, to se neću da prihvatim. Postoji virus, postoji korona. Svi koji vam kažu da to nije tačno, lažu. Ljudi masovno umiru po svetu. Sreća je da ćemo se vakcinisati. Evo, mi imamo i priču tu. Pričao je i predsjednik Vučić. Bićemo treća sila u svetu po proizvodnju vakcina. Država će 100 miliona evra uložiti u proizvodnju vakcina. Pored Toraha imat ćemo još jednu fabriku koja će se nalaziti. To je Biofor. Nalazit će se u Beogradu. Tu radimo zajedno sa Kinezima. Cilj nam je da imamo negde, pa koliko je to? Znači, krajnji cilj, znači 20 miliona godišnje, a krajnji cilj nam je proizvodnja od 30 miliona godišnje. Ja nisam loš u matematici, to je 2,5 miliona doza mesečno, što znači ne samo ćemo biti regionalni lider, nego kada dostignemo, a dostićemo vrlo brzo, ja mislim već negde sljedeće godine, polovinom sljedeće godine tih 30 miliona doza godišnje. Mislim da ćemo kada to budemo dostigli sa proizvodnjom, jedini koji će neminovno biti bolji od nas bit će Velika Britanija i Francuska. I tu nema, evo, Aleksandar, tu nema dalje priče. Veliko, i treba... Uz veliko poštovanje. Vakcinišite se. Da, uz veliko poštovanje prema koroni, šta je novo sa Veljom Nevoljom? Čuli smo da on šalje želje i pozdrave preko radija. Kako se to desilo? Ne znam, stvarno, kažem ti, Mariću, vi stvarno mene pitate oko Velje Nevolje, a ja iskreno da vam kažem, o tom slučaju ne znam mnogo, on je ono što ću vam kažem, a i ne znam zašto to toliko ljude zanima, čovjek je... Pa čim čuju neku pesmu, čekajte, čim čuju neku pesmu na radiju, kažu evo je poruka za Velju Nevolju, pošto smo mi čitali kako se to funkcioniše. Znate šta se tu dešava? Tu se dešava
Šta se dešava s tim radijom? Dešava se to da, dobro, Velja Nevolja kao vođa grupe Principi, koja je prosto zauzela jug, bila jedna velika grupa, sada je u zatvoru, Marko Miljković je takođe u zatvoru. Ja ne vidim uopšte šansu shodno izuzetno jakim dokazima, će belog dana više videti. I sada riba, jedna vrlo opasna riba, Ajkula, je obezglavljena. I šta je ostalo napolju? Napolju je ostalo, ostali su ljudi koji jednostavno su išli za njima, ono, jedno krdo, stado koje je išlo i bilo u toj grupi. I sada ti ljudi ne znaju šta će, nego se nekako potajno nadaju, žive u iluziji da će jednostavno... Da će Velja da bude pušten. Čekaj, imamo neki snimak, ne znam šta je. I oni zovu iz zatvora i oni naručuju pesme. Koja je pesma bila poručena? Hajde čujemo čemu se radi. Nešto, Dara Bubamara, mislim, glupost nekako. Pozdrav je od Mikse, za sve principe, voli vas vaš brat. Žene i pištolje, pa žene i pištolje, hodajuće nevolje, pa dobro. A Dara Bubamara, neće sigurno ona... Pa šta, nije, nema veze Dara Bubamara sa njima, ona prosto samo njena pesma iskorišćena. Pa ne, ali kažem, ne možemo očekivati od Dare Bubamare, znam ja jedan dolap crn glomazan truo, znači ono, Rakića, prosto ne možemo... Pa neće to ni da puštaju u Velji nevolje. Pa ne, kažem, ali dobro, to su takve pesme, a teo sam da kažem, prosto ti ljudi ne mogu da se... A dobro, oni su govorili da je njihova himna nevoljena, cecina pesma. Pa dobro, nije ni bitno čija pesma, znači da li je u pitanju bilo koja estradna umetnica, neću stajati ni na stranu jedne, ni protiv druge. Moram reći da me estradne umetnice uopšte ne zanimaju, ali hoću da kažem u ovom sada trenutku... Nema da mi padaš u oči. Oni ne mogu, da, oni ne mogu... To je, Mariću, tvoj sektor. Ti znaš, ti si stara škola, da svako ima neki sektor, tako da estradne umetnice su tvoj sektor, zato što smo shvatili da možeš veći kapacitet rada da postigneš. Bio si na sektoru Starlete, pa pošto smo shvatili da ipak u tebi još ima velike energije, dodali smo ti estradne umetnice. I tih Starleta, ne bismo mi ništa znali i ovim klanovima i ovim grupama. Pa čekaj, da li si ti mogu da sanjaš da će Mimi Oro i Tijena iPhone biti glavni izvori. Postati istorijske ličnosti. Po njima se i ove mafije razumeju. Evo vidimo kad su ovi ubili one, kad je bila ona pucnjava u Kijevu. Gde su došli da ih sačeka odbor za doček Tijana Freška, Drinu, iako je bilo zabranjeno, plivajući ili u čamcu, veslala je kao Mata Hari. Ona sve zna. Tako je, tako da... Pa dobro, ne znam, mislim, za te Starlete. Sad kažete prešla Drinu, meni to uopšte nije čudno. S obzirom da sam ih vizuelno viđao i uživo na nekim događajima i viđao ih i ovako negde, tako da mislim da s obzirom na određene... Mislim da s obzirom na određene estetske korekcije koje su sebi uradili i određene stvari koje su sebi ugradili, njima čak i ako ne znaju da plivaju, nije nikakav problem da pređu Drinu, tako da oni... Da je Titanik tada bio svi preživaju. Tako da oni praktično plutaju, da ne kažem da imaju kao mišiće, kao šlauf, ali i ono, mislim da imaju taj veliki višak silikona u sebi. Ne, oni su tražili i da operišu se i mozak od silikona. Pa dobro, moguće... Ali šta je, koliko košta? 90.000, tako rekao? Da, daj nešto. Da, nije neka cena. Ali bilo kako bilo, prošli put smo definisali da PVC država ne pomaže za silikone, dakle to znamo, dakle i dalje ne morate slati ta pitanja, ali možete... Ali jednu stvar mogu da vam kažem, mislim, dobro, ima dosta ovde zanimljivih stvari što se tiče Informera i svega. Pa dobro, prošli smo koronu, ono što je meni bilo bitno, pomenuli smo i tu fabriku vakcina, pozvali sve ljude da se vakcinišu, nemojte da vas lažu, opet ću ponoviti, kogod vam kaže da korona ne postoji i da se ne vakcinišete, taj ne ubija vas direktno pištoljem, sekirom i tim,
što čitamo neka na stranama Crne hronike, ali de facto vas ubija. A vi štite i potrošače, imate... Ne, da, danas je, pa ja sam rekao da sam najponosniji ponedeljak zaštitnik potrošača. To je ono zašto smo krivično gonjeni na sudu, ali šta se dešava? Nas je SBB krivično goni na sudu da bi nas zaplašio. Šta se dešava? Evo još jedna naslovna strana protiv SBB-a. Da vide gospoda iz United grupe kako se plašimo. Evo dok je držim, primećujete i kako mi se ruke tresu. Tako da eto... Nije da ti se ne tresu. Ne, da, pa vidi, evo Marić vidi. Znači, jedva držim ovo koliko sam se uplašio od SBB-a i od Šolaka i od cele te... i od cele te tamo mašinerije, tako da apsolutno ćemo štititi potrošače i protiv onih koji misle da su jači od svega. Utorak 13. pola Srbije imalo haos, nije imalo kablovsku, nije imalo internet. SBB apsolutno ništa nije učinio povodom toga. Ne kažem ja, oni imaju prava na tehničku grešku, ali problem je što prema zakonu ne smete da naplatite uslugu koju niste dali. SBB mora svim korisnicima za taj jedan dan da umanji proporcionalnu cenu. Znači, umanji za jedan dan, podeli za 31, koliko košta taj dan, umanji za dan, plus šta mora, i to su nam govorili naši sagovornici, SBB mora svima onima koji rade preko interneta, koji taj dan nisu mogli da rade, da nadoknadi štetu. A da li to rade i ostali? Ma ne, njih ne zanima uopšte. Rade. Evo, ja sam, rade, stvarno? Ne da ih hvalim. Ja imam Poštanet. Jednom sam zakasnio, bio sam na putovanju, zakasnio sa plaćanjem. I zato što sam zakasnio sa plaćanjem, ja 7 dana nisam imao internet. Ja sam negdje zagubio uplatnicu. Ja se vratim i shvatim da su me uključili. Ja odmah odem i sve uplatim. Meni dolazi račun za taj mesec, kada sam zakasnio sa plaćanjem, račun drastično manji. Ja zovem da vidim šta se dešava, o čemu se radi. Nije sad da ja veličam poštu. Oni meni kažu, nismo vam puštali signal 7 dana, jeste bili isključeni, ne možemo to ni da vam naplatimo. To se meni lično dogodilo. Znači, rade. SBB ne radi jer smatra i misli da može da radi šta god hoće. E pa, mi se trudimo, pa makar se uključivali i ja i kolega Vučićić iz zatvora, ako presude. A je li to prešlo sada? Ako su prešli dnevno suđenja, koliko Vučićević? Ma ne znam, više ne brojim. Je li prešlo to u neki lični obračun sa SBB-om ili to nema veze sa ličnim obračunom? S naše strane nije. S njihove strane jeste. Zato što mi ovde i dalje, kada se otvori ovaj tekst, evo, opet pokažem u kameru, sa cijele ove ovde strane, vi imate samo ono što sam ja za 5 minuta izvadio sa Twittera. Šta pišu njihovi korisnici o njima? A, pritom, redakcija informira telefon, ako nije zazvonio 50-60 puta taj dan, nije ni jednom. Koliko nam je mailova stiglo, ja sam rekao i na sudu, tražite nam mailove na uvid. Ono što je problem SBB-a, ovaj zaštitnik se bavi svim temama. Evo, mi imamo i kako je prevarena žena koja je kupila za 3000 evra kauč, pa postala bez novca. Pa prevarena je zato što je firma Insomnia Interiors, iako mora u roku od 2 godine zakonske saobraznosti da joj popravi taj kvar, oni nisu uspjeli da ga poprave i rekli su da je garnitura od 3000 evra koja ima dužinu 5 metara, zamislite, trpela opterećenje od 120 kilograma. Pa od koliko treba da treba? Pa ne znam, trebalo bi, znači ako 600 ljudi sedi, svako ima po 20 kilograma. Mislim, jedno debilno objašnjenje. Ili, a ono što je problem je što svi, kad se stave, uzimamo jedan veliki kantar. Neće se naljutiti Jovana Lapčević koja se ovo dogodilo što ovo pričam, ali ako uzimamo jedan veliki kantar i stavimo nju i njenog muža i njihovu čerkicu na vagu, pošto je onako mršavi, onako da kažem zgodni ljudi, sve zajedno da ih na vagu stavimo jedva pređu 120 kilograma. Znači, apsolutno lupaju gluposti. Ljudi su otišli na sud i pobedit će ih na sudu. Ali ja hoću da kažem, znači, mi branimo broj, nema gore i gde je nestala Noblica i sve to. Znači, apsolutno nikoga... Kad imam neki problem, ja mogu vas zvati. Pa nije vas. Evo, zvao nas je neki vaš kolega, sad neću pričam direktno o problemu, imenu i prezimenu, pa može da vam kaže, problemu je rešen... Ja mislim da sam u problem rešio posao sa mailove za 2 sata. Naplaćena mu je neka provizija. Vi ste zaštitnici potrošača u stvari. Mi nismo udruženje za zaštitu potrošača. Ali ja sam to rekao i predsjedavajućem sudu i na sudu. Ja samim tim, u Informeru je moj posao da pravilno i pošteno izveštavam javnost. Čekajte, ja moram da pročitam ovo. I da štitim potrošače. Kaže slovo zakona. Evo, ovo je misterija koju nas očigledno lažu i mažu da ne bismo reklamirali neke stvari.
Da li je za reklamaciju obavezna ambalaža? Odgovor je ne, dragi gledalci. Nemogućnost potrošača da dostavi ambalažu robe ne može biti uslov za rešavanje reklamacije niti razlog odbijanja, otklanjanja nesaobraznosti, zato što mnogo puta se događalo da kažu nemate originalno pakovanje. Pa naravno da ga nemam. Kako ću da čuvam karton po kući? Trgovci igraju na kvarno. Oni tebi kažu imaš 2 godine garancije. Svako ko vam ikad bude rekao imate 2 godine garancije je najveći lažov na ovom svetu. Koliko ima garancije? Zakon Republike Srbije propisuje da u prve 2 godine, to se ne zove garancija, to zakon propisuje, zove se saobraznost. I ako ti se nešto krucijalno pokvari u prve 2 godine, po zakonu imaš prava ili da biraš ti kao potrošač novo ili da ti vrate novac. Garancija je sve preko 2 godine. Znači, ono što daje trgovac, kad se oni hvale garancijama, ako daš 3 godine, bravo, dodosi još jednu. Ali 2 godine trgovac nije dao ništa. E, ovako, ovdje moramo da stanemo, mada bih ja sada imala toliko pitanja na ovu temu i predlažem našim dragim gledalcima, dakle, da se za sve ove nesigurnosti, pošto imamo broj telefona zaista zaštite potrošača građana i onda dok lo pozovete, dobijete neke odgovore, pa vas upućuju, dakle, možete zvati informer, ali ako va... Ako ne možete da dođete do informera... Ali ono što ne uspemo da rešimo u tekućoj nedelji, ovako ćemo lepo pokazivati u jutarnjem programu i čitaće ljudi... Ili možemo da pretimo informeru, kažemo, e, samo da vam kažem nešto, mi ćemo sada... Ne, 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 ja nikome ne pretim. Ja nikome ne pretim, samo kažem prosto neke stvari nećemo dozvoliti. Znači, mi štitimo potrošače i nećemo dozvoliti da firme koje vrede milijarde, čak ni da firme koje vrede milione, niti da bilo koje firme oštećuju potrošače. Dozvolite, ako je to pretnja, onda nek se vodi kao bilo kakva pretnja. Mi dobijemo poruke na našem Instagram profilu dobrojutrosrbija.happytv, što vas i dalje pozivamo da ukoliko imate neko pitanje, neku vašu neispričanu priču ili neku nedoumicu da se javite. Kaže, jedan naš gledalac kaže, sad se preterali, Crnomarković ubeđuje da se trudnice vakcinišu, pa da je li on novinar ili doktor? Ono što je važno pomenuti da mi smo saopštili... Da su završena istraživanja i da je ispitivanje pokazalo da trudnice smeju da se vakcinišu. Dakle, nema ovde ubeđivanja, ovo je stvar izbora. I ako mogu jedan sekund gospodinu samo da odgovorim. Poštovani gospodine, ne znam kako se zovete i prezivate na tome. Ja nisam doktor. Ja sam citirao šta kažu lekari i ja zovem kao svoje sagovornike lekare. Uz to, poštovani gospodine, kao što deca pekara i iz porodica velikih pekarskih znaju po nešto o pekarstvu, znaju dosta. Deca mesara o mesarstvu. Moram da vam kažem da su obe moje sestre, rođene sestre, bile u COVID sistemima. Jedna je sad trudna pa nije, druga jeste, iako ima 3 male dece. I obe su specijalisti. To je, znači, škole više nego što ne znam šta je gospodin po školi, ali mislim da u godinama škole teško da možda dođe. Znači, jedna i druga su specijalisti medicine. Jedna pedijatar, druga anestezijolog. Direktno spasavala živote i sve to. Uz to mogu da vam kažem da je specijalista bila i moja pokojna majka, moj otac je stomatolog, svi moji kumovi su lekari, mahom specijaliste, moj ujak je hiropraktičar. Prosto, jedini se ja faktički u mojoj porodici ne bavim medicinom. Ali od malih nogu, ja sam sa tim ljudima, ja većinu svog vremena se trudim kada ne radim, da provedem sa članovima svoje porodice. Jedini koga ja smatram članom moje porodice je da nema veze s medicinom, je moja Milica, što sam rekao, a pravi 1000 jela, ona je diplomirani komunikolog, naljuti se devojka, ja rekao ono kad smo pričali, ne, zato što sam ja rekao ovde, moja sestra ne zna napravi salatu, a ona zna da a moja Milica zna 1000 jela, a stvarno kuva, boli glava, i ona rekla, i šta se ja ispala sad domaćica? Pa ja kažem, šta sam trebao da kažem? Pa kad si rekao, tvoja sestra anestezijolog, napravi salatu, reci, moja draga diplomirani komunikolog, eto, sada ispravim grešku. Dakle, od strane svih stručnjaka, specijalista u raznih, dakle... Ja medicinu, gospodine, živim 24 sata dnevno. I to čak nije... Cela porodica mi je medicina. Ali u ovom svojstvu ste novinar koji je istražio priču i gde su... Naravno, koji je istražio i pričao. I gde konkretno ste citirali koji su lekari i to je stok. Citirao sam i Svetsku zdravstvenu organizaciju. Hvala. Hvala najlepše, Aleksandar. I svaki dan pričam sa članovima svoje porodice, to nije zabranjeno. I vakcinisani smo. I predlažemo da spasite živote i da razmislite svojom glavom
I zato naš narod kaže, tuđ savet, poslušaj svojom glavom, razmisli, svi ste odgovorni isključivo samo za sebe, ali postoji ova društvena odgovornost, kolektivna odgovornost i zato je savet da sačuvamo zajedno jedni drugi. Hvala. I Marić se vakcinisao, pa trebate i povuku. Hvala najlepše.